kako si lep na ovoj slici. Sanjao sam onaj svoj čuveni koncert. Koji? Na Mašincu. Ajde, imamo puno posla. Ajde. Doručak. Nećeš, ne moraš, ima ko hoće. Slušaj ovo. Prvo, slikanje za omot. Intervju za satelit, to. Slušaj, imam odličnu stvar za novi album. Ne! Dorijane! Pa znaš da je doktor zabranio da komponuješ? Bubili, hoću ja da čujem tu novu stvar. Joj! Raja, Gaja i Vlaja maznuli neku stvar od Egipćana. Znaš kakva je? I za svadbe i za sarane. Da se usereš. Ne da povraćaš, magarče, da se usereš. Jo, majko, Dorijane, mamu ti jebe u pučku. Najlepši si. Najbolji si. Bog si.